Na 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 na. A naši analitičari večeras već su u svojim sobama i čekaju da im poželimo dobro veče. Daško Milinović i Mladen Urdarević iz Novog Sada, popularni Daško i Mlađa. Dobro veče, gospodo, kako je? Ima li korone? Zdravo, Zorane, evo, dobro veče. Kao što vidiš, na televiziji danas sve lažno, napolju je dan. Sada ću da proverim putem novog kineskog testa koji smo dobili zahvaljujući našem bratskom kineskom narodu, rukovodstvu kineske partije i predsjedniku Xi Jinpinga, da li imamo korone metodom naravno testa. Krušovice, Gozel, nema korone. Garanti neko već provali ovaj fazom s pivom, ali meni bi jako smešan, morao sam. Ćao Zorane i hvala na pozivu u tvoju emisiju. Pa korona se konzumirala u staroj Jugoslaviji u našoj porodici, pošto je to bila marka cigareta, tako da može da se kaže da ako je i bilo, da smo je popušili. Gospodo, da li su sledeće dve nedelje najbitnije za nas? I kako uopšte tumačite taj fenomen dve nedelje? Je li nas to samo zajavaju ili će pre ili kasnije stvarno doći te neke dve nedelje koje su najbitnije za nas? Kako uopšte izgledaju dve najbitnije nedelje? Ja kad sam bio mali, moj stric je radio u jugoslovenskom aerotransportu i onda nam je otac, kroz ona vremena sankcija i najgorih svega, što kad god bismo mu nešto tražili da nam treba od potrepštine ili tako nekih stvari koje su nam bile neophodne, on bi nam rekao, sačekajte samo da stric proleti. E, meni je sad to nekako, ja sam navikao, stric nikad naravno nije proleteo, čak i kad su sankcije prošle dugo, već ja sam već postao odrastao moma koji mogu sam sebi da nabavi sve što mu treba, tako da dve nedelje su vam kao onako više koncept, nismo sigurni da li zaista te dve nedelje postoje ili je to nekakva simbolika. Ali se sveća koje su mi bile dve najlepše nedelje u životu, ali ne mogu sad o tome dosta ovako intimno. Mislim, morate platiti Patreon pa ćete u premium delu sajta moći to da vidite sa sve videom. To posle dve nedelje, to je zapravo eufemizam za nemamo pojma šta će se dogoditi. I to je kao kad se uzimaju kure za mršavljanje, kupiš kuru za mršavljanje i nakon dve nedelje se očekuju prvi rezultati. E, tako i u ovom slučaju, nakon dve nedelje kura. Prosto mi dođe da kupim kuru. Mnogi su ove dane i noći koje provodimo u izolaciji iskoristili da nauče neke super zanimljive nove stvari i moći će da se pohvale. Iz pandemije sam izašao kao ekspert za, ne znam, indijsku kuhinju. Ili naučio španski. Ili odgledao celog Hičkoka. Ili konačno oprao sudove bez da i jedan razbijem. Ja. Šta ste vi naučili? Ne znam da li sam nešto naučio veliko i da li sam, ali mislim da sam postao bolji čovek za vreme ovog vanrednog stanja, zato što šta? Počeo sam da jedem jabuke. Jabuk je najpoštenije voće na svetu. Uvek sam ga ne voleo, zato što sam, kako da kažem, bio sam onaj što čeka da mu baka ili mama oljušte i naseku na kriške i nikada mi nije palo na pamet, recimo, da uzmem jabuku da pojedem. To je stvarno najpoštenije, mislim, biblijsko voće. I moram da kažem, sam počeo da jedem jabuke, ali zašto? Zašto sam nabavio ovo? Vidi ovo. Oho. Ovo je najgenijalnija stvar koju sam video. Sad ne znam da li je ovo izmišljeno za vreme vanrednog stanja ili tačno da li je da li možemo zahvaliti, ali vidite kako je kreativni industrijalac napravio da izgleda kao official Apple product. Ovo, staviš jabuku ispod ovako, vidi, tu ispod staviš, stisneš, odmah iskriškavljena, izvađena ona sredina sa peteljkama. Tako da, počeo sam da jedem jabuke, postao sam čovek. Dobro je kada entuzijazam ostane samo na kuvanju. Jer koliko će samo ljudi u izolaciji pomisliti kako su dobri i slikari, pisci, muzičari. Evo, recimo, ja sam snimio trostruki, za ovih mesec dana u izolaciji sam snimio trostruki, dupli live album, zove se Ravno do dna i Nazad po vazduh i opet do dna. Jedna jako zanimljiva konceptualna muzička scenska igrarija koja je jeziva za slušanje, verujte, bolje dobijete koronu nego da to čujete. Kad predsjednik izjavi da ćemo do kraja ove godine, a boga mi i u sljedećoj godini, imati, citiram, najbolju ekonomiju u Evropi, da li to spada u širenje panike? Jer gledam po sebi, ja se unervozim. Kako bre odjednom najbolju u Evropi? Pa šta ćemo s tolikim standardom? Halo bre ljudi, pa ja nisam spreman za blagostanje. Pa to znači da ćemo biti predobri za Evropu, tako da ćemo vjerojatno završiti kao kineska ili ruska gubernija. Postoje stvari koje kod mene uvek izazivaju paniku i strah. Znači, ja kada čujem da se priča o
istinom srpskom narodu, nepravdan srpskom narodu i ostalo, kad krenu da se ispravljaju krive drine u srpskom narodu, a boga mi, od kada je Vučić predsjednik i od kada SNS na vlasti, od kada čujem da se planira i nekakva bolja ekonomska situacija i ekonomski bum, ja, kao što vidite, pola leba odma u zamrzivač, mleko ne pijem na svu sreću, ali ovu prahu isto uskladištim kao hrčak, jer znate kako je, mislim, ovo je bila onako dosta blaga epidemija i bolest nije onako dosta, nije kao kuga, ali da je bila možda jača, možda bismo završili kao svetski lideri. Naravno, propast Amerike je neminovna, kao i svemu ostalom, kad god je nama bilo teško. Hoću da kažem da strah me je, mislim, bojim se naprednog progresa. Da je običan progres, možda i ne bi, ali ovako, pola kila lebo zamrzivač, slušajte me. Hvala lepo, a sada idemo na naš dobro poznati segment u kome neku situaciju iz prošle nedelje opisujemo nazivom poznatog filma. Tipa, Srbija opet pala na listi slobode medija, dom za vešanje, novinara. E, tako, ali bolje. Vreme, sad. Željko Mitrović primenjuje na sebi ozoniranje krvi. Recimo, krvava basna. I može reanimator. Isto, odličan horor da se pogleda iz 80-ih. Pa, to je svakako film Prečista krv, sa simpatičnim Željkom u glavnoj ulozi. Zatim, Draga, ozonirao sam decu. A naravno, pada mi na pamet i Prva krv, popularni Rambo, odnosno Željko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pojedini vernici, uprkos propisanim merama, opet lizali kašiku. Lizanje iste kašičice, uprkos propisanim merama, već viđeno Goran Marković, film sa jako strašnim krajem. Svakako klasik Duboko grlo i posvetio bih ga onom liku koji je baš dao sve od sebe. Kad je završio sisanje kašike, cjelivao je i ruku koja kašiku drži. Dr. Kon otkrio da u početku pandemije stvarno nismo imali dovoljno opreme za zdravstvene radnike. Ovdje bih možda neki kao mali amandman napravio na postojeći film, pa bi umjesto tri Kondorova dana bi bilo možda tri Dr. Kondorove nedelje. Priznanje Dr. Kona podsjeća na film Bolje od bekstva. Mislim, bolje i to što rekao, nego da je ustao i pobegao pred novinarima. Gospodin Fokus uvredio doktorku Kisić-Tepavčević. Ovo je lako, ovo je šovinistička farsa, 1, 2 i 3. Podsećam na bajku Hrabri vređač. Jednom rečenicom uspeo da uvredi sve žene u Srbiji i na planeti Zemlji. Hrabri vređaču, imenujem te kraljevskim vređačem žena. Kao nagradu dobit ćeš emisiju na Happy televiziji. I konačno, Željko Joksimović održao koncert ispred Skupštine grada Beograda. Ovdje isto mala kreativna intervencija. Po uzoru na Wedding Singer, Režim Singer. Pa to je svakako ko to tamo, zašto i za čije pare peva. Zatim, Nisam ja Superman, 1, 2, 3, 4 i Povratak Nisam ja Supermana. Gospodo, hvala vam najljepše i za kraj molim vas da ulijete optimizam našem narodu jednom lepom motivacijenom porukom. Tipa, dom za vešanje, ali još smo živi. Tako nešto. Morate biti bolji, jer predsjedniku su potrebni bolji ljudi. Jer život traži bolje ljude. Sloboda je važna kao i zdravlje. Sloboda je deo zdravlja. Sloboda je jedan jako vitalan organ u svim našim telima i moramo ga čuvati kao i zdravlje. Sloboda bez zdravlja, zdravlje bez slobode. Ne dozvolite im da nas nateraju da biramo između te dve stvari. Držite se, pobedit ćemo. Hvala, dragi Novosađani. Vidimo se čim ovo prođe.